Da od viška glava ipak zaboli, znaju oni koji popiju čašu dve više. Narodni lek za mamurluk mora da bude hladan i kiseo. Na pijačnim tezgama preporučuju. Može sve, sem pečene paprike, ljuti, sve ostalo može. Ali rasolu najviše. Doneli smo po porudžbeni traže za mamurluk, za novu godinu, jer osvežava C vitamine najviše u rasu. Raso možda koristite po potrebi, znači ne smete da preterujete da popijete 2 litra, jednu čašu uvek može. Jabukovo sirđe napravite kao limunadu. Sipate sirđe koliko volite da bude kiselo i vodu sipate i to je to. Voda iz ljutih papričica, to možda pomogne. Uz rasol i sirće najčešće preporuke su jaka kafa ili riblja čorba. Lek neretko može da se nađe i u frižideru. Jogurt, hladno mleko, neko se leči sa pivom. Za prvo jutro posle duge noći spremni su i kafeđije. Već znaju šta najbolje ide. Uglavnom kažu da najbolji kratki espresso, uglavnom ga popiju na brzinu onako. Uz to uglavnom uzmu neku limunadu ili neku kiselu pomešanu isto sa limunom. Limunadu, supe, dosta tečnosti i soli preporučuju i lekari. Potvrđuju i da rasol pomaže, ipak i upozoravaju. Dosta je individualno to kako koji organizam reaguje, da li neko je sklon skoku pritiska, hipertenzije i sl. Druga stvar, neko možda reaguje na previše kiselo želudac, mu je osjetljiv, tako da nema baš univerzalnih preporuka, ali evo to, dosta tečnosti sa tim jakim koncentratom soli. Bez recepta ili konsultacija sa lekarom, za mamurluk najbolja je preventiva. Ako već pijete, da ne preterujete, tada sigurno glava ne boli.